Ulazak Stanislava Krofaka potpuno je poremetio već poremećenu mirnu luku Mioni Jovanović i Nenada Aleksića Ša. I dok se bivši reper nervira oko toga da mu MMA borac ne preotme srce mlade pevačice, sledi šok. Tokom debate za crnim stolom došlo do žestoke svađe Mioni Jovanović i Pantere, kada je Stanislav otkrio da Mioni iskoristila priliku da se uvali Nenadu Aleksiću Ša kako bi ostvarila uspešnu muzičku karijeru kao i da bi se obezbedila finansijski. Mioni je krenula da vređa Stanislava, Ša se uključio u raspravu kako bi odbranio svoju izbrnicu. Međutim, Jovanovićkin bivši zadao je zadnji udarac. Bože, s kim sam ja imao posla, hvala ti što si me maknuo, govorio je Stanislav. Da sam ja znala da je neko posećivao te klubove, da je osobi to bitno da ima na Instagramu osobe koje su pune para. Meni to nije normalno. Ti si jedan ološ bezobrazni, rekla Mioni. Znala si sve to, sad si našla gde da se uvališ, dodaje Krofak. Poželjen sam, lep sam, pametan, zašto bi se ona meni uvaljivala? Ja sam kreten kome se uvaljuju, dobacivao je Ša.